News Max Adria. Dobro veče. Čekate Kesića? Zašto? Zašto verujete čoveku koji kao njegov gazda Đilas krade minute, pa vam govori da emisija traje 24, a traje 48 minuta? Ili kao njegov gazda Šolak mrzi Srbe, pa sa Stankovićem na hrtu hvali lipu njihovu na uštrb naše? Zašto verujete čoveku kod kojeg gledate materijale Pregleda dana? Možda zato što vi niste budale! Počinje novogodišnji Kesić, gledajte i uživajte. Ova godina nije bila dobra za njega. Na početku prodao se Vučiću za vakcinu, i to kinesku. Na kraju postao je izdajnik. Olajavao je Srbiju usred Zagreba. Udvarao se HRT-u, ali gde baš Srbinu, Aci Stankoviću. Kako je omiljeni autor i televizijski voditelj postao persona non grata? Možda ne baš sad, ali ko zna šta mu donosi 2022. Među nama nešto razmišljam, možda sam ja za njega persona non grata. Kesić u 2021. nikako da dođe kod mene. Nekako je uvek slobodan samo petkom kad ja ne radim. I prošlo je mnogo vremena. Prošlo je 10 sezona, 256 epizoda i tek sada sam ugošća u emisiji. Ne znam. Možda je baš ova 257. epizoda prava, jer znate kako kažu, dvojka je sinonim za veru. Petica predstavlja hrabrost i slobodu, sedmica duhovni mir i buđenje. Možda ova 2022. donese i meni Kesića umeđu nama. A do tada, ajmo mi ono naše. Hvala lepo, hvala od srca, drage koleginice. I vidit ćemo uskoro sve tri persone grate ovde među nama u pregledu godinu dana naše emisije. Dragi prijatelji, okrugli je datum. 1. januar nove godine. I pravo je vreme da okrenemo novi list i da konačno počnemo da rešavamo stvari koje smo dugo odlagali. A znate i sami, ume problema da se nakopi, što se kaže, ko blata u tentu, da prosto pod težinom svega toga, često kažemo sebi... Ja sam ko orao koji nosim vranu na leđima. Da, baš tako često kažemo sebi. I onda pod teretom te vrane ne znamo ni od čega da krenemo, šta prvo da popravimo, čega da se dohvatimo, a pritom smo svesni situacije koja je... Situacija je vrlo zajebana. Upravo, i onda krećemo da očajavamo, da krivimo sebe, da krivimo druge. Ko je pomerio rok? Nismo da ključiš. Ko je pomerio rok? Pa kreće i panika da ćemo probiti sve rokove, da će život proleteti pored nas kao orao bez vrane na leđima, pa onda kreće i paranoja. Čovjek ima problem na tunelu, je. To je na tunelu. Pa nemoj da me zajebavaš, bre. Ja ti menjam sijalice. Stavite jebene sijalice, bre. Pa nije to neka filozofija, je. Kakve probleme imamo na tunelu, je. A kad već uđemo u taj tunel, onako nesigurni, onako ranjivi, podložni manipulaciji svake vrste, dovoljan je i... Jedan joint. Da pokidamo i poslednju vezu sa realnošću i krenemo putem kojim ne bi trebalo ići. Tri prstena za prste, kraljeva vilim vrste pod nebesima što sjaju, sedam za vladare patuljaka u dvoru njihovom kamnom, devet za smrtne ljude koje smrt čeka na kraju. E, zato ljudi, rešavajmo već od danas. Ne mora to odmah da bude neki veliki problem. Hajmo za početak da sredimo neku sitnicu koja će učiniti da se bolje osjećamo. Tipa, ne znam, ošišamo se. Promenimo frizuru. Ili samo istu frizuru drugačije namestimo. Probajte na drugu stranu samo. E, bolje vam je. Mislim, nije. Ali frizura je bar okej. Nije. Otputujmo negde. Upoznajmo nove ljude. Proširimo vidike. So, I grus you of Roman salute. E, dobro, možda ne baš tako, ali sad me podsjeti ovo, dopišite tamo u odluke i malo sporta, pilates, više kretanja i, ne znam, izbaciti iz ishrane hranu. Ali dozvolimo sebi promenu. Ako nam je zagušljivo u sobi, otvorimo sve prozore, otvorimo sva vrata. Zato što ćemo se zatvarati, otvarati, zatvarati, otvarati, zatvarati, otvarati.
Da, dobro, može i tako zbog promaje, okej. Okay. Ali ne dozvolimo da još jedna godina prođe, a da nismo dali sve od sebe da načinimo i tu veliku promjenu. Jer ljudi, život je kratak. A što reče neko? Nemamo pravo da uništavamo živote većeg broja ljudi nego što je to bilo predviđeno prvobitnim planovima. I nemamo prava da ne pokušamo da sprečimo uništavanje života. I to još od danas. Svi zajedno da rešavamo taj problem. Jel može? Jesmo se dogovorili? Tuh, evo ruke. Ali pazite, računam na vas. Nemoj da me... Nemoj... Ajde, molim vas, da to završimo. Jel. To nam je prvi sada. To mi je prvi penal. Nemojte tu da me prodate. Je.